Marko Janjušević i Janjuš rekao je Maji Marinković da je rešio da ide u Kaluđere. Majo, moram nešto da ti priznam, ali da se ne ljutiš. Idem u Monahije, rekao je Marko Janjušević i Janjuš. U Kaluđere, odgovorila je Maja. Posvetit ću se crkvi ozbiljno, to je stvarno tako, nastavio je Janjuš. Kako kad ne možeš bez mene, ti ne možeš bez mene, već se zabrinula Maja, pa pričala kako će mu ona nedostajati. Što se mene tiče, možeš da dođeš i da zapališ sveću, a ja znam u koji ću manastir, poručio je Janjuš. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja, kako biste uvek bili u toku.